Jeste kolekcionari, Euro 24 kartice, nastavljamo dalje, idemo sa metalnim i po meni najboljim i najuzbudljivijim pakovanjima. Ovo je nešto najjače, imamo male velike limenke, velike limenke, pokazat ću vam i Blue Ice kartice. Međutim, svako od vas ko skuplja ove kartice, vjerojatno ima jedan problem, ne zna gde da menja ove kartice ili možda bi razmišljao kao s kim će ovo menjati, ima puno ljudi, verujte mi, a ne zna ni gde možda da proda ako dobije neke retke kartice, kao što je možda ovaj ovdje Dres Ronalda ili Dres Kevin De Bruyne koji može se dobije. Zato sam rešio da napravim Facebook grupu koja već uveliko radi, uveliko kida, nisam te odmah da je napravim, to jest napravljena je ranije, ali nisam te odmah da je objavi, već ima 4700 članova, grupa koja se bavi menjanjem kartica, sličica, prodajom, možete prodajete da menjate, ovdje sam ja malo ispomovo, kačiću ovdje sa obaveštenja vezano za kolekcije, recimo kad stiže album i ostalo, možete kačiti naravno svoje oglase, druge neke fine kolekcije i to, tako da sve ovo na Facebooku ostavit ću vam i uvijek će biti link u komentaru. Također će tu biti link i za moj strani kanal na kom radim još otvaranja, ali to možete dodati, vidite na kraju. Dakle, prvo što vam pokažem limanke, onim pravim kolekcionarima, pravim ljubiteljima ću pokazati i Blue Ice Limited Edition kartice. Dakle, ima ih 4, pokazat ću vam jednu po jednu da vam bude zanimljiv. Znači, ovo su specijalne kartice koje se dobijaju samo ako poručite bundlove sa top sajta. Imate Bruno Fernandesa Limited Edition Blue Ice 3. Ovo ako naručite onako paket, bukvalno stvari odjednom, nažalost samo sa top sajta nema kod nas. Limited Edition 4 Gavi, imao sam dva viška, ova Gavija bukvalno su planula u sekundi, De Bruyne i Xavi Simons. Znači, ovo je prvi put koliko ja skupljam meča, tak samo mi je treća kolekcija, četvrta kolekcija, da sam uspio da skupim sve 4 ove Limited Edition kartice. Jako su retke, jako su skupe i evo, znači nemojte se osjećati loše ako vidite da u albumu piše LEBL, ne možete da naćete to, nećete ni naći. Znači 90% nećete naći, evo ja prvi put da sam uspio da nađem sve 4, tako da je to bravo za mene. A ono što ćete sigurno naći na trafikama moj kiosk jesu limenkice, 3 male, 3 velike, danas ću otvoriti... Pa i počet ćemo sa malim, 3 ove male, imate crvenu, zelenu i plavu limenkicu. U svakoj ovoj limenkici, mislim, treba da ih kupite samo po jednom, ne morate kupujete 500 komada, ja naravno kupim 500. Dobijate i 3 limited specijalne kartice koje vam trebaju da završi kolekciju, ovo lako možete skupiti. 1200 dinđi mala limenkica, talent, striker, napadači i star, shining star, znači dosta dobri igrači unutra. Otvarat ćemo, pa realno možemo po brojevima i u ovim limenkicama možete dobiti i specijalne relik kartice, ja sam prošle godine dobio puno, u malim dolaze ovi relici sa novčićem, ako nekom treba, ja imam od prošle godine dosta, mogu da se menjamo ili šta god, vi ćete imati oglas na grupi, a ovako izgleda limenki, znači 1200 dinđi na trafici, dođete, otvorite i unutra se obradujete šta sve ima, možda bude i specijalni tih relik kartica. Ova moja je malo nagnječena, neko stao na nju kad se istovarala ispala. Ajde vidimo imali šta zanimljivo. 1, 2, 2. Ok, znači ako dobijete treće pakovanje, ubili ste jackpot. Za sad mi se samo jedan dečko javio koji je ubo ovu specijalnu iz ove male, tako da su ove godine izgleda mnogo, mnogo ređe nego inače. Mislim, navodno bi trebalo da budu isto retke kao i ovaj redovan match attack, ali dobro, šta se radi, za sad samo je to jedan dečko je dobio ovo, koliko ja znam. Ajde vidimo, otvaramo prvo ovo standardno pakovanje koje je dosta veliko, unutra ima finih i dosta kartica. I da vidimo šta se tu dešava, šta tu ima. Krasko, brutalno izgleda ova kartica. Fulkrug Švabo, Živković Andrija, lepa naša, evo malo Mađari, evo malo Turska, fino, Mikel Merino, lepa, Trimel, odlična, Che Adams, ok, njega prvi put vidim, dosta novih kartica ovdje ima, ajmo malo ga okrenemo, ovo će biti Vjergvin, Jan Sommer, onda smo dobili Arnolda, manje više sve isto, Dragušina, Hisaja, onda ovdje kad ga okrenemo ovo je McGain, McNan, tako nešto, Spinazzola i krećemo sad sa malo boljim kad sklonimo Brabec, ajde vidimo. Prvi je Virgil van Dijk ili ti VVD. VVD, skraćeno, zelena paralela, brutalna, odlično, mnogo mi se sviđa kapiten. Onda jedan Ultimate 11, Harry Kane, nije loše, može bolje. Jedan Ivan Ilić, ljubičasta paralela, iza njega čak imam duplikat, ako ne i dvojicu. Ovo će verovatno 90% biti, nažalost, potpis i jeste Alan Shearer. Signature style, mislim, ne obradujem se baš ovim kartica, obradujem se nečemu drugom, nas će biti još nešto zanimljivo ovdje. Oliver Kahn, Hero, Captain Žaka, brate daj mi nešto još dobro, Kokču, Kane, brate ovdje nema više ništa, ponavljam se, Tadić, Centurion,
Au, brate, moguće da bušotina neka. Alvaro Morata, jest teška bušotina. Ajoj. Verratti Hero i na kraju kristalna paralela Fajs. Bukvalno limenka da plačeš, ali bukvalno da plačeš. Bušotina teška. Teška bušotina, ništa. I ajde vidimo ove specijalne striker kartice. Dakle, dobijate 3. Ako nekom treba, ako ne možete naći limenku, imam ja puno ovih kartica, pa mogu da vam ih prodam ili da nešto zamenimo. Znači, ako vam treba ovaj set, slobodno pišite. Lako ćemo se dogovoriti, dajem baš ispod cene, jer mi ne trebaju. Znači, imate Raw Talent Dokua, odlična kartica, Manchester City ili Belgija, dosta tražena kartica. Kolo Moani Francuska, jezda u pijami, ali svejedno jako, jako lepa kartica. Ovo su lepe kartice, čak i ako ne skupljate ovu kolekciju, odlični su za imati. I Kerkez, odličan ovde, fino izgleda. Ne igra za nas, igra za Mađare. I evo ga, to je to. Baš dobro, baš lepe kartice, tako da ceo ovaj set po dosta smanjenoj ceni možete nabaviti, javite se, imate tamo na grupi sličice kartice by Supreme Nexus. Dakle, prve limenke smo izduvali, ništa pametno nismo dobili. Idemo na drugu limenku, Super Strikers, je li ovo broj 2? Ne, ovo je broj 3, onda ćemo na broj 2, ajde idemo redom. Dakle, druga je plava, broj 2. Dakle, ovo po pravilu bi trebali kupiti jednom, naravno većina ljudi kao ja koji hoće da bodu neki relik, jer baš mi se sviđaju te kartice, volim da ih čuvam, kupim mnogo više ovih limenki, tako da do sad sam otvorio 6 komada, otvorit ću verovatno još. Ajde vidimo da li će ovdje biti nešto zanimljivo. Ajde, imamo 1 i 2, nema više ništa, ok, ponadali ste se, ja se ponadao, ali nema ništa. Dakle, 2 pakovanja, veliko malo, veliko ima pakovanje, ovo je redovno kartica, a malo ima... Bože, znači gledam u ovo i bukvalno ništa, ne vidim ni rupu, ni crnilo, ni brata ko bude bušenje, neko ne znači ba nešto dobro dobiti. Aj molim te, aj molim te, ajmo jako. Samo se moj fokus sabere. Hojlund, ok, lepa kartica, iako je obična. Bravo, Locatelli, još jedna lepa. Sadilek, Kambula, Kumbula, Manea, Maguire, Harry Maguire, lepa kartica, odlično. Freuler, Malen, ok. Ovo nije dobro, krenuo se naopako. Unal, ok, Trauner, onda smo dobili Janžu, pa smo dobili Baldea, Euro 24 kartice, lijepo izgledaju, iskreno, super su, GC, Fiola, Faez, bit će ovdje paralele i bukvalno ništa više, jel da? Ovo je Faez, to smo ima vidjeli, Šporar, uzdje ovog Šporara prvi put vidim, Centurion, Dušan Tadić, zelena paralela, brutalno, ali mislim da smo ga već dobili, dobio sam običnog Tadića, zelena paralela, možda čak i nisam dobio paralelu, vrh, ali mislim da je... Sam dobio još nešto ovdje, ništa, bušenje, katastrofa, Slani. Inače, u poređenju sa redovnim match attack s karticama, ovdje se mnogo teže dobio ove ređe stvari. Nekako, mnogo, mnogo loše ispadaju. Hložek, Džem, Mukoko, Džem, Centurion, Courtois, ništa, bukvalno bušenje, Hojlund, Golden Goal score, ništa, bušenje, Captain, Stanciu, Hero, Milinković, Savić, lepo izgleda, Bonucci, Captain, Hero, McGuinn, Golden Goal scorer, šik, bukvalno bušenje epskih razmera i Benes, paralela. Znači, druga limenka, ništa, bukvalno ništa. Znači, ove male izgleda se uopšte ne isplati kupovati, kupite jednom i nikad više. Ali dobijate ove kartice, znači, ako volite ove igrača, ako skupljate ovo, evo ga, Guardiol, brutalna kartica, odlično izgleda, znači, po mnogo smanjenoj ceni, daću vam ceo ovaj set, možete da uzmete od mene. Mislim da imam samo jedan Leao da mi je ostao, Limited Edition, Shining Star, Rafaela, brutalna kartica, realno bi mogu čak i sačuvati pa jednog dana možda bude vredalo nešto, Pedri, Shining Star, realno ovaj set izuva, Shining Star, Pedri, brutalan, Guardiol, još brutalniji i Leao, koliko ja njega volim, brate, kao igrača, valjda će Portugal odigrati dobro, top set, top kartice, sve top izuva. Ali dobili ništa pametno, nismo ljudi moji, katastrofa, znači katastrofa, dve limenke, bukvalno dva nevjerovatna bušenja, znači dva izuvanja izdaća kolosa bušenja. I ostala nam još samo još jedna ova zelena, ajde u njoj polažemo neku nadu, valjda će u njoj biti nešto. Evo, neko olepio selotepom, šta je ovo? Neko olepio selotepom, brate, šta je ovo? Neko stvarno zalepio selotepom, možda je ovo otvoreno bilo, izgleda jeste. Ovo sam kupio na trafici sad, šta je bilo, ne znam, ali ajde. Dobro, neću biti teoretičan zavere. Ajde da vidimo, ubrat, ali je zapečaćena, ne mogu da otvorim, znači, ubra, evo ga. Ajde da vidimo, šta ima. Evo ga, op. Veliko pakovanje i malo pakovanje, ništa, dobro. Znači, od relika
ove godine iz malih, teško. Šta je ovo? Jel ovdje imaju dve rupe? Ja ovdje vidim dve rupe, jel moguće? Ili ovo nije jedna rupa, nego je... Če da vam zoomiram? Znači jedna rupa, a ovo drugo može biti jedna energija, jel moguće? Ne, ne, ima rupa. A ima i... Ne znam. Brate, da li je moguće da u ovoj limenci imaju dve brutalne kartice? Nemoguće, brate, ali moguće ovo. Su i gurali sve u jedne ili... Ne znam, nije mi jasno. Lokateli malo pre ga dobili, ajde vidimo. Onda, šta je ovo? Sadilek? Dobro. Kumbula? Okej. Luke Shaw? Dobro. Dumfries? Livaković? Okej. Viri nešto iza, bit će zanimljivo. Laporte? Brutalno, ili ne. Schallager? Okej, prvi put ga vidim. McKenna? Dobro, Danilo, odličan. Ajde da ga okrenemo, ubrate, svašta ovdje bira. Moguće dobiti u jednoj. Šatka, odličan, Saša Lukić, dobar. Tio, može. Adam, Mađarska. Jo ne, zašto Sabicer? Zašto Sabicer? Već imam Sabicera, možda duplog čak. Sabicer štit ispada, brate, ovo mi je treći Sabicer. Moguće, brate, od svih štitova Sabicer. Ajde, nema veze, ajde, dobro, nema veze. Makar nešto da ispadne. Menjam Sabicera, ko nema Sabicera, bilo koji štit, javite mi se, odmah menjamo. Odmah. Harry Kane, Ultimate 11, dobro. Šta još ima ovdje? Graduate Gem. Onda smo dobili Ultimate 11 Harrya Kane-a. I kad ga slonimo, bit će ludnica. Harry Kane, Ultimate 11, imam paralelu. Jel ovo? Joooo! Kakva limenka! Kakva limenka, znate ovaj grb? Black Edge Edition. Znate ovu zastavu? Ko je pod ovom zastavom u Black Edge-u? Jedan jedini, neponovljivi... Da ga dam, Cristiano, Ronaldo, kakva kartica, kakav Black Edge, napokon, brutalan, brutalan izvo, mislim da ima nešto se šareni, ali eto, crna i štit, brate, u jednoj limenci, to mi se nikad nije desilo, i to maloj. Crna i Black Edge u jednoj limenci, bolesno, bolesno dobro, Ronaldo, Black Edge, gledaj, 124 partije, 91 gol, 17 asistencija, 4000 pasova, 83% tačnost, šanse 183, a ubrate, 91 gol, kakva legenda. Cristiano Ronaldo, Black Edge, odmah ću ga zagaćiti, odmah Ronaldo u gaćice ove, o, brate, kakav Black Edge, kakva prelepa kartica, kakav odličan Ronaldo, eto, dve bušenje i treća nas ubode Ronaldo, nevjerovatno. Stavit ćemo ovdje pored Sabicera, to nam je jedini dobar drop i mislim da do kraja više nema ništa, nemoguće dobiti i energy i crnu. I, brate, ovaj štit u jednoj limenci, znači nema teorija. Kanji, Kajer, Kane, Golden Goal, čekaj, Centurion da odvorim vamo, ovo je Hero, ovdje je dobro. Centurion, Golden Goal scorer, Harry Kane, mislim da ga prvi put vidim, dobro. Griezmann, dva Golden Goal scorer, brate, ova limenka je pet puta bolja nego ove redovne. Centurion, Blind, na kraju Hero, Captain Tadić i plava paralela, Dragušin. Ima i ovo pakovanje jedno, ima i ovdje nešto. Ima i ovdje nešto, još se dobija ovdje, ako treba nekom ovaj prelepi Dušan Vlahović, imam ovaj set i javite se, Super Striker, Dušan Vlahović, odličan, stavit ćemo ga tu na ove, Super Striker, Lukaku, još bolji, lepo, lepa poza, i na kraju Alvaro Morata, Super Striker za Španiju, brutalna kartica, to je set koji dolazi u ovoj limenci, dakle na kraju, pored ovih setova, iz jedne limenke dobio sam ove dve brutalne kartice, iz ove dve ništa, bukvalno ništa. Tako da eto, želim vam sreću. Ako rekom treba Sabicer, odmah javite se, menjamo, odmah ga menjam, znači odmah, može i dva Sabicera. I ako želite još brutalni otvaranja eura, Nexus Vortex YouTube kanal. I ako želite, menjate i prodate kartice i sličice, buy Supreme Nexus na Facebooku.